Treća publici. Ovako, napokon da progovorim karizma i faktor. Vatrano se svako dosno izlaganje. Pa nije krenuo sam, imamo celo večer, pa lagano pričamo. Pa već smo krenuli, naravno. Velika mi je privilegija, Ognja, što se me pozvu u tvoju emisiju. Hvala ti. Velika mi je privilegija što ovde gostujem. Stvarno sam fasciniran tobom, tvojim vokabularom, tvojim mozgom, nosem, svemu. Fasciniran sam i pojedinim gostima, naravno. Neki su tu da blebeću, neki su tu da pričaju. Nije ti ovo zabranjeno. Ja znam da si ušao sa vrlo neobičnim stavom o Lepo Mići. Pa jest, ja kako sam vidio Lepo Miću na ekranu, on mi stvarno impresionirao. Godinama, ja nemam tabu. Kod mene tabu nema, kod ja sam otvoren za sve. A čime te impresionirao Lepi Mići? Mene pali mozak Ognjene. Što veći mozak, to bolji. Ja volim starije muškarce, malo više starije muškarce, tako da impresionirao me mozak i godinem. Tako da, ali i on je udušenjen sa mnom, mogu da verujem. Pa ili imaš šanse da se tu nešto desi? Pa, nažalost, nema zato što je oženjen. A ja više nemam posla sa oženjenima. Ne želiš. A imao si posla sa oženjenima? Imao sam 22 godine, što, kad ću ako neću sada, ali nekako odlučio sam da gledam samo i da jurim slobodne muškarce. Tako da slobodni muškarci neka mi se javljaju, oženjeni neka me zaobilaze. A šta je bio problem sa oženjenim? Zar to nije trebalo bude baš bezbedno? Pa, jeste bezbedno, ali u smislu ja ne volim tajno. Ja sam osoba koja je ekstravagantna. Da ga zagrliš dok se šeta, te poljubiš. Moću da sve puca, kada je neko sa mnom u vezi. Ljudi, to mora da puca. Od strasti, od hemije, od ljubavi. Ja obožavam da vodim ljubav. U tome sam ja mislim najbolji, tako da generalno nije me privlačila ta tajnost. Ja volim transparentnost. Ja sam transparentan. Ja volim muškarce, ja sam gej. Ja se toga ne stidim. Za razliku od neki koji su prikriveni, ja sam transparentan i... Znaš koliko ih ima u zemlji? Naravno, ne preporučujem. U kući, šta misliš? Pa ima 100%. Ko je po to? Čekaj, sad prvo da pitam, misliš da bi s Mićom pucalo, da bi to bilo puno? Pa, nećemo preterujem, ja umem da preteram, kad se doteram, pa mi je pretak. Bože, ume da puca sa mnom, ali nekako ne znam, on je potentan. Tako da Mića me ne zanima, Miljana, ja shvatim da ti nervira moja harizma. Ne, sveti je to, samo zaobiđi Lepog Miću, jer ljudi se izgražavaju. Ja slušam voditelja, šta mi voditelj pita, to kažem. Da, pošto rekao se Miću, ja pitan šta bi to bilo, oženjenje, ne zanima. Oženjenje, ne, ne. A ko je po tvojom mišljenju unutra? Pa Marko Đedović mi je jako dobar frajer, kad sam ušla, kad sam vidio njegove oči, oči indigo. Plave oči, oči boje neba, onako nosiš, kufnasti. Ima, joj, jaka, izvinjam se, jaka pričam. Nema veze, pa ljubav, vrate, lepe stvari, šta? Jaka pričam, muškarcima, ja poludim. A čekaj, a ko je osim Đedovića? Pa ima tu još sada, Đelić Sajmer isto jako lep, samo što je mutav. Ima mutavci, tako da ima Nemanja, ima tu Terza, Škorpija, onako senzualan, seksualan muškarac, živa vatra. Škorpije su inače žive vatre, tako da ima jako puno, ali ja sam vjera njenom muškarcu, za koga sam čuo da je to što jeste, tako da ostali muškarci mene zanimaju. To muškarcu, on je napolju, taj muškarci se... On je napolju, ja sam stavio flaster na oči trenutno, muškarce ne gledam na taj način, ja se da zatvorim prostor i da ja ne mogu bez odnosa, ali potrudit ću se da bude miran, što se toga tiče. Ja ti držim palčeve, sve čestitke.